Akademija strukovnih studija Zapadne Srbije OSEK Valjevo bila je organizator i domaćin panel diskusije sa međunarodnim učešćem na temu uključivanje održivosti u obrazovanje iz oblasti revizije i računovodstva. Cilj ove panele bila je diseminacija ideja, znanja, međunarodnih i nacionalnih dobrih praksi, iskustva kao i učešća i predstavljanje mogućnosti i rešenja na ovu temu. Danas ćemo biti domaćini predstavnicima Privredne komore Srbije vezano za oblast cirkularne ekonomije i održivosti. Takođe, gost nam je kompanija BOSIS Valjevo, koja je prepoznata na međunarodnim prostorima i šire po sprovođenju održivosti u svom poslovanju. Imamo paneliste iz oblasti kontinuirane edukacije za reviziju, predstavnike Udruženja internih revizora Srbije, koji su članica Globala u Americi. Imamo panelistu iz Ernst Younga Serbia, to je jedna od 4 najveće kompanije u svetu iz oblasti revizije, i imamo profesore sa 7 univerziteta. Navešću samo ove iz inostranstva, profesora iz Škotske, koji će se uključiti preko video BIM-a, koji je prvi krenuo sa računovodstvom održivosti na svom univerzitetu i bavi se naučnim istraživanjima iz te oblasti. Zatim imamo uključenje profesorke Nede Vitezić iz Rijeke, koja se preko 20 godina bavi ovom temom i praktično i u radu sa studentima, i uživo će nam doći da prisustvuje panelu kolega Edin Glogić iz Tuzle, tako da na osnovu 3 međunarodna učesnika imamo panel diskusiju sa međunarodnim učešćem. Ostali profesori su sa univerziteta u Srbiji, panelisti, a u publici ćemo imati predstavnike revizorskih kuća iz Srbije, predstavnike računovodstvenih agencija, znači profesionalci. Mislim da je ovde neki način, da kažem, jedna sjajna ekipa koja predstavlja krem de la krem u ovoj oblasti, koja se bavi održivošću, računovodstvu, finansijama i naravno i šire posmatrano za druge naučne oblasti. Naš fakultet organizacionih nauka je uvek prepoznat po inovacijama kako u obrazovanju, tako i u biznisu, i mi na fakultetu imamo jednu oblast koja se bavi recimo ekološkim menadžmentom, koju odlično vodi moja draga koleginica profesorka Nataša Petrović i kolega docent dr. Marko Ćirović. Ja mislim da bi sigurno bili zadovoljni sledeći put da organizujemo, da kažem, jednu malo širu oblast koju bismo mogli da diskutujemo, još jedan panel. Ovo će biti samo, da kažem, početni panel i mi ćemo saradnju nastaviti. Kada je reč o današnjem panelu, sigurna sam da će doprinoti određenim zaključcima koje mi budemo na kraju, naravno, usvojili, razvoju računovodstvene i finansijske profesije, revizorske profesije u oblasti održivosti, i da će svakako doprineti jednom delu i promociji grada Valjeva, za koji znam da ima probleme već sa zagađenošću, i mislim da je ovo negde pravo mesto, pravi grad da se pokrene ovakva inicijativa za sve što je zeleno. Zeleni kapital, zeleno računovodstvo i sve ostalo zeleno. Ekonomski fakultet u Kragujevcu je prepoznao negde ovu profesiju još pre 3-4 godine, kada je uveo predmet sisteme upravljanja zaštitom životne sredine na osnovnim studijama, na modulu računovodstvo, a na doktorskim studijama imamo predmet računovodstva održivog razvoja. Čini mi se, bar po mojim nekim saznanjima, da je to možda jedini fakultet u našoj zemlji koji ima nastavni predmet računovodstva održivog razvoja, čak i u okruženju. Nastavni plan i program je napravljen upravo po uzoru na te svetske univerzitete. To je moja oblast, ja sam prosto doktorirao iz te oblasti, i onog momenta kad sam predlagao ovaj predmet pre 3 godine, ja nisam, negde 4 tačnije, nisam ni mogao da pretpostavim da ćemo danas biti toliko aktuelna tema računovodstva održivosti, ali izgleda da smo izabrali adekvatan i predmet i temu. Takođe, Univerzitet u Kragujevcu je isto prepoznao da je ovo nešto što je značajno, i u aprilu mesecu 2023. godine je osnovan Centar za zelenu ekonomiju, koji ima za cilj da pomogne malim i srednjim preduzećima da taj proces zelene tranzicije
učine jednostavnijim i da lakše prođu tu zelenu tranziciju, da prosto poslujemo svi u skladu sa tim principima održivog razvoja i sa tim evropskim zelenim dogovorom koji podrazumeva ugljenični neutralnu planetu do 2050. godine. Vidjet ćemo da ćemo to ostvariti, ali u svakom slučaju bitno je da se o tome priča, bitno je da se na tome radi i kad se na nečemu radi, verovatno će se i ostvariti.